Znači, dete je otično u Gida, Gido je radio u školu, nije otišao. Bilo bi idealno da ima svako dete, znači 20-ak takvih aparata ne bi bilo mnogo, tako. Ali jedan aparat sada praktično biće u funkciji, će moći svako dete će moći sa svojim učenicima da dođe ovde, da uz pomoć našeg Dušana, našeg saradnika, da se te knjige skeniraju, da se prebace na CD i to dete može da odese kući, praktično mora da ima odgovarajući kompjuter, je li tako, koji podržava taj program, misle da je četvorka, da je minimum, i on kući praktično sa CD-a to čita. Ono što je bilo prijatno iznenađenje da je udruženje želelo da obeležimo i konkretnu realizaciju kupovinu opreme sa tim sredstvima, pa smo mi danas ovde. Ovo naravno nije prvi put ni da grad, pa mogu reći ni ja lično pomažem ovo udruženje jer smo u nekoliko navrata takođe pomagali sa adekvatnom opremom kompjuterskom i pratećim softverom. I meni je jako drago da smo u prilici da pomažemo ovakve organizacije koje brinu o ljudima kojima je pomoć potrebna.